Preuzeta diploma i svedočanstvo o završenom srednjoškolskom obrazovanju za mlade ljude znači kraj jednog doba, možda najlepšeg dela života. Tu je počela mladost i odavde se kreće na novi put. Po tradiciji u Velikoj skupštinskoj sali u Staroj Pazovi svoje diplome je preuzela još jedna generacija maturanata sve tri srednje škole. Za neke je ovo kraj školovanja nakon koga zasnivaju radni odnos, dok neki planiraju da studiraju. Jedna od tih je i Irina Nešić, učenica generacije u ovoj školskoj godini koja je nakon osnovne škole, koju je završila u rodnim Golubincima, upisala smer tehničar drumskog saobraćaja u tehničkoj školi, a svoje srednjoškolsko obrazovanje završila kao najuspešnija u generaciji. Kaže da nije ni slutila da će biti ovako zadovoljna. Završila sam smjer tehničar drumskog saobraćaja. Kada sam upisivala, nisam znala da će mi biti ovako lepo i stvarno mogu da kažem da imam najlepše utiske sad na kraju za sve ove 4 godine i da sam sa profesorima jako zadovoljna, da su nas veoma dobro učili i da imam veoma dobro stečeno znanje. Šta je to presudilo, pa si ti izabrana za đaka generacije? Da li su to odlične ocene, neka takmičenja, vanškolske aktivnosti? Pa, bila sam sve 4 godine 5.00, imala sam takmičenje, odnosno trebala sam jedno takmičenje republičkog saobraćaja, ali zbog korone nisam, ali sam prošla na školskom. Imala sam van nastavne aktivnosti, kao što su, bila sam član vršnjačkog tima za karijeru vođenja i savjetovanje, onda i ostale druge van nastavne aktivnosti. Rekla si mi lepe uspomene na ovu školu, možda i neki savjet s tvojim budućim učenicima ove škole i mlađim generacijama? Pa mogu samo da im kažem da će, ako upiš ovaj smer i ovu školu, da će im sigurno biti lepo i da će imati zaista sjajno iskustvo i da dođu i da probaju. Kakav je osjećaj biti najbolji u generaciji? Pa, veoma lepa. Irina je nosila Cvukove diplome. Odličan đak je bila i u osnovnoj školi, a sada planira da nastavi akademsko obrazovanje na Saobraćajnom fakultetu. Ova generacija, bez obzira na sve, mislim da je sjajna. Deca su uspešno odgovorila izazovima i dok je nastava bila neposredna, a i kada smo prešli na online nastavu, većina učenika se odlično snašla. Posebno mislim da sada imamo jako dobre učenike koji su se dobro snašli u svim oblicima nastave i ovoga puta imamo i nosioce Vukove nagrade, imamo jako uspešne učenike u više oblasti i zaista prvi put je zaista bila ozbiljna borba za đaka generacije. Moja poruka je bila ta koju sam i rekao malo pre učenicima, da je ovo samo jedan segment njihovog života koji su uspešno savladali, da ih čekaju novi izazovi, da bi meni bilo jako drago da nastave da rade na sebi u svakom pogledu, da neki najuspješniji eventualno nastave školovanje i da postaju neki svoj maksimum u životu. Jedino na taj način postiće zaista pravi uspeh. Direktor tehničke škole Saša Đekić je izrazio zadovoljstvo ovom generacijom koja je uspešno odgovorila na sve izazove. U njoj su 3 nosioca Vukove diplome, a preko 20% učenika nakon dobijanja diplome odmah dobija i radnu knjižicu. Svakom se treba približiti na pravi način, što direktor Đekić smatra za najveći uspeh tehničke škole, koja obrazuje učenike u oblasti mašinstva, saobraćaja i grafike u 4-godišnjim i 3-godišnjim smerovima. Podelu diploma organizovali su i za maturante ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karažić, a Maja Mihajlović, učenica 4.1 odeljenja, obrazovni profil poslovni administrator, proglašena je za đaka generacije. Svakodnevno putovanje iz Krnješevaca nije bilo lako, a trebalo je i mnogo truda, rada i odricanja, ali njen cilj je bio da nauči što više. Bilo je, da kažemo, teško doći do ove titule jer stvarno sam naporno radila i, što kaže, uvijek sam gledala da sve ocene budu 5 ili slično i baš sam pazila na to i jako mi je bilo stalo jer kasnije kada upisujete fakultet ili ti neku dalju školu, jako su vam važni bodovi. Mislim, nisam se iskreno obazirala da ću dobiti ovu titulu, meni je više bila interesantna Vukova titula iz razloga što mi upravo i ona donosi onih važnih 40 poena za dalje. Znači, đak generacije, nosilac Vukove diplome, učesnik nekih takmičenja? Jeste, učestvovala sam u 3. godini, ali znate kakva je bila situacija zbog korone i praktično takmičenje moralo biti obustavljeno jer smo bili prebačeni na online nastavu, tako da eto, to je bio jedna vrsta propusta baš zbog ovog trenutnog stanja, što je, da kažemo, jednim delom sad i za nas. Šta ti je dala ova škola i sa kakvim, da kažem, znanjem, ali i emocijama odlaziš odavde?
Pa iskreno, na početku sam ovaj smer upisala zato što mi je mama rekla, jer inače sam poprilično neodlučna i ona je uvek tu koja mi pomogne da prevagnem. Ali iz ove škole, sad kako izlazimo, sad kako se približava taj kraj, shvatila sam da sam mnogo toga naučila i da sam stekla dosta dobrih prijatelja, ali žao mi je zato što se rastajemo i svi imamo neka drugačije interesovanje i svako odlazi na svoju stranu, tako da bojim se da će se tu kontakte s vremenom izgubiti, jer kako je danas vreme, uglavnom tako i biva. Tvoja strana, u kom pravcu odlaziš? Pa iskreno nisam znala do prošle nedelje i onda je bio taj usmeni ispit i tu su mi rekli da bi bilo šteta da ne nastavim ovo što sam i započela, pa ću probati ekonomski fakultet, ali tu ću još videti još neke opcije da probam, pa onako koja najbolje uspe, da kažemo, koja najbolje prođe. Za sportistu generacije proglašen je Predrag Pjetlović iz istog odeljenja. Ovu školsku godinu je u 5 odeljenja završilo 135 učenika, od kojih 38 sa odličnim uspehom. Po rečima učenice generacije, ali i direktora škole Vladimira Marinkova, posljednje 2 godine su za ovu generaciju bile sasvim novo iskustvo i drugačije u odnosu na sve prethodne. Naravno da smo zadovoljni s učenicima, nam uvek dolaze dobri učenici i uvek smo ponosni na njih. Učenik generacije ove godine jeste Maja Mihajlović, obrazovni profil poslovni administrator, a završilo je 120 učenika, imali smo 5 obrazovnih profila kao i svake godine, 4 obrazovna profila četvorogodišnje i jedan obrazovni profil trogodišnji, to su trgovci. Svi smo se borili, ne samo učenici, morali smo i mi da se prilagođavamo, svi ove posljednje 2 godine bilo je, ne mogu kažem da je bilo problematično, ali smo se snalazili u datom momentu kako smo znali i kako smo umeli, najbolje što smo znali, najbolje što smo umeli, a takođe i učenici. Ponosni smo na njih, naravno, ali opet tu je sada može naići na ti problema što nismo imali direktno kontakta sa nastavnicima, što je mnogo toga bilo online, ali prevazišli smo nekako i nadam se da će imati uspeha. Mislim, svilo je svima tako, ne samo u našoj zemlji, nego na celoj planeti, pa znači snalazili smo se kako smo znali i umeli i nadam se da će biti sve u redu. Da će uspešno upisati fakultete, oni koji žele da se zaposle, da će se zaposliti na mestnim radnim mestima koje vole i koje žele. A Staropazovačku gimnaziju u školskoj 2020-2021. godini završio je 121 maturant, od kojih 33 sa odličnim uspehom, a među njima je čak 12 Vukovaca. Čestitajući maturantima na uspešno završenom srednjoškolskom obrazovanju, Miroslav Marković, direktor gimnazije Branko Radičević, im je između ostalog poručio: negujte vrlinu da budete dobri ljudi. Ovom svečanošću ne završava se samo jedan period vašeg školovanja. Njome se završava jedno veliko detinjstvo, jedan period u životu koje ćete dugo pamtiti kao jedan od najlepših. Čovjek ne može da bira u vreme u kojima će se roditi, niti prilike i okolnosti u kojima će živeti, jer to ne zavisi od nas. Ali ono što zavisi od vas samih i ono što se očekuje jeste da budete dobri ljudi uvek i sada, u svim prilikama i u svim okolnostima. Tu vrlinu negujte sa lakoćom, bez opterećenja. Ponekad su poteškoće upravo ono što nam treba u životu. Da nemamo njih, nikada ne bi postali onoliko snažni koliko zaista možemo biti. Nadam se da ćete po odlasku iz ove škole sa sobom poneti lepe uspomene, nastaviti sa međusobnim druženjima i ponekad se setiti lepih trenutaka koje će vam izmamiti osmeh. Mnoge stvari samo od vas samih zavise. Borite se, jer svako vreme je teško na svoj način. Ne dozvolite da stvari u vašem životu se dešavaju, a vi nemo posmatrate, već uzmite stvar u svoje ruke i pošteno se borite za ono što želite. Na tradicionalnoj svečanosti, pored diploma, podeljene su zahvalnice za postignute uspehe u toku četvorogodišnjeg školovanja, a za sportistkinju generacije proglašena je Irina Milanović, koja dolazi iz Bača, prvenstveno zbog odbojke, gde bi želela da nastavi karijeru. Titulu đaka generacije u gimnaziji Branko Radičević ove godine je poneo Miloš Momčilović iz Stare Pazove i tako ponovio uspeh od pre 4 godine, kada je bio đak generacije u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki. Kaže da je osjećaj fantastičan. Zaista sam veoma srećan i veoma zadovoljan što sam ponovo proglašen đakom generacije. Za mene je to velika čast, ali i velika obaveza da i dalje nastavim sa istim žarom i istim trudom da izvršam sve svoje.
obaveze. Takmičio sam se zaista u mnogim poljima. Kao svoje najveće uspehe okarakterisao bih učešća na republičkim takmičenjima, pre svega republičko takmičenje iz matematike, kao i treće mesto na republičkom takmičenju iz srpskog jezika i jezičke kulture, kao i učešće na republičkom takmičenju Dabar iz informatičke pismenosti. Dakle, matematika i jezik, nešto što je tebi prilično blisko, ali i ostali predmeti, ako se podsjetimo osnovne škole, u kom pravcu sad razmišljaš i šta je tvoje neko buduće životno opredeljenje? Prirodne nauke su me trenutno više privukle od društvenih, pa bih želeo da ostanem u tom nekom polju proučavanja prirodnih nauka, ali svakako bih voleo kao hobi da negde i negujem i te društvene nauke. U svom govoru prilikom zahvaljivanja na nagradi rekao je da se mladima nekad nepravedno pripisuje da su neozbiljni, a u stvari mlade su ponos opštine Stara Pazova. Želim da se zahvalim na prelepom druženju, na prelepim danima koji su veoma brzo protekli i nadam se da ćemo i u vremenima koja dolaze i dalje ostati u kontaktu. Želio bih samo da kažem jednu stvar koja mi poprilično para uši kada je čujem, pogotovo od starijih, a to je kada neko kudi ove naše mlade generacije. Smatram da je to potpuno neopravdano i zasnovano na apsolutnim neistinama, jer jednostavno vi ste u toku ove 4 godine pokazali, pored toga što ste pokazali kakvi ste učenici, pokazali ste i da ste izvanredni ljudi. Drago mi je što ste u toku čitave ove 4 godine negovali vaše drugarstva i prijateljstva i znam da će to tako ostati i u budućnosti. Zahvalio bih vam se još jednom i poželio bih vam da svi upišete želje na fakultete, da osvetlate obraz i ove škole i ovog mesta i ove države, jer mi smo deca ove zemlje i ona nema bolje od nas. A i mi bolju zemlju... I mi bolju zemlju od ove nemamo, zato... Neka se naši preci ponose nama, a neka se naši potomci ugledaju na nas. Miloš Momčilović, đak generacije u gimnaziji Branko Radičević iz Stare Pazove, zauzeo je 3. mesto u konkurenciji najboljih učenika sremskih škola prema oceni zaposlenih u sremskim novinama i profesora u srednjim školama. Svečano uručenje nagrada je održano u Sremskoj Mitrovici početkom jula, a bilo je to 17. proglašenje đaka generacije u izboru sremskih novina. Nagrada znači podsticaj za dalji rad i potvrdu dugogodišnjih uspeha, smatra ovaj mladi Staropazovčanin jedan od najboljih srednjoškolaca u ovoj školskoj godini.